Srbijom je zavladao britanski soj koronavirusa. Juče smo imali više od 5000 novozaraženih. Raste i broj umrlih, kao i broj pacijenata na respiratorima. Na snazi su nam nove mere do ponedeljka, rade samo prodavnice, pumpe i apoteke. Raste, boga mi, broj novozaraženih i u Evropi. U Britaniji je otkriven neki sad novi soj, nazivaju ga francuski soj. A više od 20 zemalja članica Evropske unije je suspendovalo upotrebu vakcine AstraZeneca. Stručnjaci tvrde da je reč o politici, da tu nema N od nauke. E, o tome ćemo mi ovoga jutra da razgovaramo sa mojim gostima. Profesor dr. Eleonora Gvozdenović, ona je infektolog, i uključit ćemo i profesor dr. Dušana Popadića, on je imunolog i profesor medicinskog fakulteta. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste došli u Uranak. Samo mi recite, pre nego što krenemo sa ovim razgovorom, stigla je upravo informacija da je i Vijetnam napravio novu vakcinu, da je ta vakcina protiv COVID-19 nazvana Nanocovax, da bi trebalo da bude dostupna do četvrtog kvartala ove godine i da rade u saradnji sa vakcinama AstraZeneca i da se nadaju najvećem uspehu do sada od svih vakcina koje su trenutno dostupne na tržištu. Jel treba da pravimo razliku među vakcinama u ovo vreme? Čime ćemo se vakcinisati? Da li jednom, da li drugom, da li trećom? Vidite, to je ogroman problem za sve nas i za sve one koji proizvode vakcine. Zbog toga što jednostavno mi ne znamo kakvi će biti rezultati tih vakcinacija, kakva će biti antitela koja će one da prave, kakav će biti imunitet koji će one da prave. Da li će to da bude kratkotrajno, da li će da bude dugotrajno, da li će biti specifično za te nove vrste virusa koje se stalno dešavaju. Te nove vrste virusa to u stvari nisu nove vrste, to su neke minimalne promene samoga osnovnog virusa i ne znamo do koje mere će se to dešavati, do koje mere će te minimalne promene da dovedu do toga da ti neki novi sojevi virusa koji će da se stvore, sad govorim potpuno proizvodno, za 6 meseci, za 6 godina, koliko će da budu otporni na te nove vrste vakcina. Tako da je neophodno da se prave različite vakcine. To odlično znaju veterinari. Oni svake godine prave novu vrstu vakcine za koronaviruse kod životinja, jer se to dešavaju promene iz godine u godinu i neophodno je da se zaštiti pre svega živine od koronavirusa. Te vakcine koje se prave moraju da zaštite od novih vrsta virusa, od novih promjena virusa, jer jedino na taj način ćemo moći da se zaštitimo u na duže nekoj... nego u nekom većem broju ljudi. Znate, ukoliko se jednom vakcinom, sada govorimo ovoga momenta, vakciniše cijela neka populacija, onda ne može virus jednostavno da zaživi u toj populaciji. I on mora do te mere da se promeni, da ta imunizacija koju smo napravili više nije odgovarajuća za ta novu vrstu virusa. Sad, virusi se menjaju stalno jer njihov cilj je da prežive. Mislim, svačiji cilj je da se preživi, znači cilj virusa je da preživi. I on mora da pravi sve lakšu i lakšu bolest da bi osobe, da bi sredina u kojoj se on razvije mogla da dopusti da on živi. Najbolji primjer za sve to je citomegalovirus koji je napravio najbolju koegzistenciju sa čovekom. Tako da mi praktično i ne znamo kad smo inficirani citomegalovirusom, a taj virus živi u najvećem broju ljudi u celoj populaciji na zemljenoj kugli. I tu on lepo preživljava, lepo se razmnožava. Ali nas ne šteti mnogo, ja? Pa nas mnogo ne šteti, međutim ima mnogo studija da on šteti u ovoj onoj 3. i 10. situaciji i tako dalje, sada da ne pričamo o nekom drugom virusu, nego jednostavno samo kao paralela u smislu šta je cilj virusa. Razumem, ali objasnite nam onda kada se pominje i juče je dr. Kon Gostović ovde rekao da je na jednom uzorku utvrđeno da je 80% ljudi koji su zaraženi koronom, da su zaraženi novim ovim britanskim sojem virusa. I vidimo povećan broj, vidimo
Začudili ste se, dobro, objasnit ćete mi ta izraz lica. Dakle, vidimo da je povećan broj izuzetno novozaraženih. Vidimo da nije reč o lakšim kliničkim slikama, jer je neverovatan pritisak na zdravstveni sistem. I onda zaključujemo potpuno laički, vam kažem, da ipak taj novi britanski soj koji je prisutan kod nas je izuzetno opasan. Znate, nije sve u medicini 2 i 2 su 4. Dobro. Tako da taj ogroman broj ljudi koji je inficiran, on mora da podrazumeva i jedan veliki broj ljudi koji imaju tešku kliničku sliku, čak i sa letalnim ishodom. Ali, za recimo godinu dana, dve godine, će taj virus biti toliko uobičajen da će mnogo ličiti na virus gripa. To se isto desilo i sa raznim virusima gripa koji su bili u istoriji, da je on u nekim prvim godinama kada se napravila toliko velika promjena da je to bio potpuno nov soj virusa gde nije postojao nikakav imunitet u zajednici, da se onda stvorio malo po malo nekakav blaži oblik tog virusa koji je isti soj, ali neki blaži oblik koji je nastavio tu malo po malo da cirkuliše. Pa šta nam se sad desilo? Objasnite nam. Pa verovatno to što vi govorite, da je to jednostavno neka promjena virusa koja je naišla na plodno tlo. S jedne strane. S druge strane, taj veliki broj skupljanja, okupljanja je također doveo do toga da ima neuporedivo veći broj prenošenja. Onda dalje, taj virus je napravio osobinu da može lakše da se prenese sa čoveka na čoveka. Da nije baš toliko težak, ali da se lakše prenosi. Ne znamo mi tačno šta se desilo. Znači, jednostavno možemo mi da pratimo situaciju, ali razlog te situacije mi ne možemo baš uviše da znamo. Mi kažemo to je verovatno zbog ovoga, verovatno zbog onoga. Ali činjenica je to što ste rekli da je ogroman broj ljudi oboleo, da je ogroman pritisak na zdravstvo, da jednostavno ovaj kapacitet zdravstva je veoma napregnut, da oni rade više od godinu dana pod vrlo teškim uslovima, da nisu imali de facto poštenih godišnjih odmora. Znate, u zdravstvu postoji godišnji odmor kao što postoji i u drugim strukama koji traje 3, 4, 5 nedelja, zavisi kako gde. Imaju ljudi i slobodne dane za razliku od mnogih medicinskih radnika danas. Nisu to slobodne dani, gospođo, to su odrađeni dani. Znači, to su sati koje su proveli u ustanovi, to su sati koje su oni radili sve vreme, a ne da su im dali slobodne dane. Nego se jednostavno to u žargonu kaže slobodan dan. To treba ljudi da shvate da to nisu slobodni dani. Da to nije poklonjeno na račun toga što je bilo nešto, što se nešto desilo. Ja kažem, svako od nas vikend recimo ima slobodan vikend. Svako treba po zakonu da ima dva slobodna dana, a znam iz razgovora sa medicinskim radnicima da nemaju ono što im pripada po zakonu da ljudi rade i po 7 dana nedelje. To je tačno, ali ne samo da rade po 7 dana nedeljno, nego rade 30 sati u kontinuitetu, pa onda odu da se odmore, pa nastave da rade. Znači, i za to vreme nisu imali neku mogućnost da ne budu pod tim pritiskom. I oni su pod ogromnim pritiskom. I ogroman je pritisak gledati teško obolele ljude kojima ne možete da pomognete. Znate, svi mi mislimo može da se pomogne nekome. Međutim, kod veoma teško obolelih ljudi vi se tu mučite da nešto uradite, da mu pomognete, da mu regulišete recimo dovod kiseonika, onda neki acidobazni status, onda da mu dodate neki antibiotik. Za dejstvo antibiotika treba vremena, pa da ne date previše antibiotika, da ne dovedete do neke negativne reakcije. To su veoma teške situacije, to su stresne situacije kad vi gledate da se oko nekoga borite nekoliko dana i da svim silama se trudite da nekome pomognete da proživi i on na kraju umire ili umire negde jako brzo, gde vi vidite mladog čoveka, vidite da je on mogao da živi, da je mogao da doprinese, da je mogao da ima još neki udeo u ovom društvu, u svom životu, da uživa. Jeste, i povećan je broj smrtnih slučajeva na dnevnom nivou. Sve su to brojke koje nas zabrinjavaju. I kada uzmemo sve u obzir, neko će reći da veliki broj se testira ljudi,
pa je shodno tome i veliki broj novozaraženih, ali da nema potrebe za testiranjem, koliko smo juče imali više od 17.000 ljudi, oni se ne bi testirali, je li tako? Ne, ni u kom slučaju ne pada nikome na pamet da ide, jednostavno i da čeka u redu, da čeka rezultat, da se sekira da li će taj rezultat biti pozitivan ili negativan. Ljudi idu da se testiraju jednostavno zato što im je neophodno da se testiraju, zato što imaju neke tegobe, ne osjećaju se loše. Tako da je cijela situacija jako frustrirajuća i to jako dugo i ceo sistem je prenapregnut. Znači ne samo da su oni koji slušaju vesti. A s druge strane, vi imate jedan ogroman broj ljudi koji ne veruju da se ovo dešava i koji smatraju da je ovo samo politika, koji smatraju da se nešto valja iza brega, da li će nešto da se desi iza brega, to naravno da ne možemo da znamo, nismo u toj situaciji, ali ne veruju da postoji ova bolest. Kako je to moguće? Mislim, znam, videla sam i sama to, ali za mene je to potpuno neobjašnjivo, pravo da vam kažem. Ne znam šta treba da se desi pa da neko poveruje da postoji korona. Pa ja mislim da bi to bilo vrlo lepo da se napravi društveno neki korisan rad, društveno obavezujući rad. Pa svi ti koji ne veruju u sve to, neka se prijave ili ovi koji se skupljaju i prave velike žurke, da se jednostavno angažuju, pa lepo neka rade po tim bolnicama, da ih naučimo kako se drži metla, kako se drži krpa, pa lepo da ih neko kontroliše, da gledaju kako peru, kako čiste, kako nose one boce, kako nose mrtvace, da nauče kako se to radi. Pa dobro, i to je, koliko sam shvatila, jedan od predloga ljudi medicinskog dela kriznog štaba, ali evo jutro smo pričali i sa advokatem i sa tužiocem i kažu da je to pravno neodrživo. Ali dobro, ajde sad da... To je prekrasno što je to pravno neodrživo, znate. Ali s druge strane, da li je pravno neodrživo da se oni ponašaju na takav neodgovoran način? Apsolutno ne. Prema tome, mislim, možemo i to da suočimo. Profesor dr. Dušan Popadić, imunolog i profesor medicinskog fakulteta je na vezi Evropu. Profesore, osim ove korone, trese i AstraZeneca problem, dakle, da li je opravdano, prema vašem mišljenju, spuštena rampa za ovu vakcinu u ne tako malom broju zemalja i da li je ovde reč o lošoj vakcini, kako neki kažu, koja izaziva trombove, ili je reč o politici? Dobro jutro, Jovana. Pozdrav vama, vašim gledalcima i koleginici Gvozdenović. Pa to bih prokomentarisao kao ordinarnu glupost prekidati vakcinaciju zbog nekoliko desetina slučajeva venskih tromboza, što dubokih venskih tromboza, što plućnih tromboza, jer ako to uporedimo sa onim što se normalno dešava bez ikakve terapije, to je toliko ređe da bi slobodno moglo da se napiše da AstraZenecina vakcina štiti one koji su je primili od dubokih venskih tromboza. Verovatno je nekoliko hiljada puta veća učestalost dubokih venskih tromboza kod osoba koje uzimaju oralnu kontraceptivnu terapiju ili neku drugu vrstu terapije. Tako da ovo nema nikakvog smisla. Kod nas se mnogi žale, ako čitate recimo po društvenim mrežama, možemo da pročitamo i u medijima, da su posle prve doze AstraZeneca bili bolesni, ajde to tako da kažemo, da su imali neke neželjene reakcije. Žale se i ljudi da su posle druge doze Pfizera isto imali neželjene reakcije. I onda su nam objasnili stručnjaci, ja verujem da ćete nam vi to potvrditi, da oni koji su imali reakcije posle vakcine, da li prve ili druge doze, su ljudi koji su razvili veći broj antitela. Nekako samo nismo čuli da su ljudi posle kineske vakcine imali neke reakcije. Da li to onda možemo da zaključimo da, laički onako, da je to vakcina koja najsporije i najmanje razvija antitela, a da su ove druge vakcine jače, intenzivnije, ili ne treba ništa da zaključujemo i ne treba uopšte da gledamo antitela i da se bavimo tim, nego samo da se vakcinišemo? Ne. Bukvalno je ovo posljednje što ste rekli jedina prava
mera koja će da nas, pored epidemioloških mera, izvuči iz ove situacije. Ne treba da merimo antitela, ne treba da sumnjamo u to da li imamo antitela ako smo vakcinisani. Ogromna većina će imati antitela posle tri nedelje od druge doze, bilo kojom vakcinom da se vakciniše. Tako da... Ali zašto da ne proveravamo, antitela? Profesore, antitela? Objasnite mi. Objasnio mi je jedan vaš stariji kolega sledeću stvar. Da se nikada niko od nas, koji smo vakcinisani sa više desetina vakcina tokom života, ako malo bolje razmislimo, da niko od nas nikada nije radio bilo kakvu vrstu analize antitela na neku vakcinu, s jedne strane. A s druge strane, imamo slučajeve gde su se ljudi vakcinisali, nisu razvili dovoljnu količinu antitela i poručuje nam se preko medija da je neka vakcina efikasna 73%, neka 95% i tako dalje. I prosto naša radoznalost, da li mi spadamo u ovih 73% ili onih 27%, je potpuno opravdana. Što mislite da ne treba da znamo da li možemo da se opustimo? Ovako, prvo, nije tačno da se nikad ni posle koje vakcine nisu proveravala antitela. Recimo, kod zdravstvenih radnika su se dosta često proveravala antitela nakon vakcinacije protiv hepatitisa B. To nije nešto što je neobičajeno i nešto što se ne radi. Ali što se ove imunizacije tiče, potpuno nema smisla raditi, zato što vi, iako imate antitela, ne možete da znate, ne znači da ste automatski zaštićeni. Pogotovo ne znači da ste od svakog kontakta zaštićeni. Ako prilikom kontakta sa zaraženom osobom unesete u sebe veoma veliki broj virusnih partikula, bez obzira što imate antitela, možete da dođete u situaciju da se zarazite. Prema tome... A kako to sad? Postojanje antitela... Pa kako sad da se zarazimo ako imamo antitela? Pa tako lepo. Možete da se zarazite i da dobijete recimo neku laku formu bolesti. Ali zašto da dobijete laku formu bolesti uopšte? Nema nikakvog smisla. Znači, ono što treba se uradi, to je da se ljudi vakcinišu što je brže moguće i da nastave da se pridržavaju svih mera, i to sve dok broj novo zaraženih ne padne na recimo 20-30 dnevno. Tada možemo da kažemo da imamo mirnu situaciju. Potpuno je različita situacija ukoliko u populaciji imamo veliku transmisiju virusa, onda nam treba više zaštite, i ako imamo malu transmisiju virusa. Ali juče, ja pominjam evo već nekoliko puta od jutros doktora Kona, pošto je došao kod nas odmah posle sednice kriznog štaba i pričao potpuno otvoreno na sve teme, i onda je rekao, evo recimo sad, bio jako nezadovoljan da je 5 dana samo neka vrsta zaključavanja, da su se usvojile mere kojima krizni štab, taj medicinski deo kriznog štaba, prosto nije zadovoljan, smatra da je nedovoljno, da je malo dana, da nećemo mnogo toga moći da postignemo za ovih 5 dana, ali čak je izgovorio da ukoliko se recimo, ukoliko bismo se zaključali pod navodima na ovaj način, na mesec dana, da bismo tad eventualno mogli da očekujemo da brojka bude oko 1000 zaraženih dnevno, što je isto mnogo. Vi sad kažete 20-30. Dakle, kako treba da živimo da bismo se sveli na 20-30? Koliko treba da nas bude vakcinisano da bismo mogli da govorimo o ciframa od 20-30 dnevno novozaraženih? Postavili ste mnogo pitanja odjednom, ali ajmo samo da krenemo ovako, da uporedimo recimo današnji trenutak sa trenutkom od pre godinu dana. Tada smo imali nekoliko stotina dnevno zaraženih i tada je uvedeno zaključavanje potpuno. Uveden je policijski čas. Pa zar nismo imali ispod 100? Ja koliko se sećam. Pa dobro, imali smo možda 100, možda smo imali 200, možda smo imali 300. U nekom trenutku u proletos je bilo 300, recimo, i to su nam bili strašni brojevi. I tada je uveden
policijski čas i kompletno zaključavanje, što je mnogo drastičnija mera nego ovo što imamo sada. I mi smo za nekih 3 do 4 nedelje otprilike uspeli da spustimo broj obolelih u maju na manje od 100. Sada imamo nekoliko hiljada dnevno novozaraženih i imamo meru koja nije ni prineti onoj koji smo imali u kraju marta i aprilu i tokom aprila prošle godine. Ne možemo da se nadamo da će to, Bog zna koliko, biti efikasno u sprečavanju širenja virusa kroz populaciju. Jedina šansa koju imamo to je brza vakcinacija. Što je moguće brža vakcinacija i ozbiljno pridržavanje propisanim mera. To jedino može da dovede do toga da stvarno imamo dvocifren broj obolelih dnevno. Moram samo da vas podsjetim, znači, Narodna republika Kina je uspela to da postigne bez ikakve vakcine, samo striktnim pridržavanjem epidemioloških mera koje su bile propisane. Da, imamo znači, i slučaj sada da je sve više dece zaraženo koronavirusom, da će najverovatnije od ponedeljka i osnovci nižih razreda preći na online nastavu. Imamo slučaj lakših manifestacija infekcije COVID-19 i nekako mi se čini da deca nisu problem iako se zaraze, nego su problem ukućani i oni stariji. I imamo sada isto tako vest u poslednja 2 dana da su i Moderna i Pfizer krenuli sa tim, sa tom trećom fazom kliničkog ispitivanja na deci od 12. do 16. godine. Da li mislite da ćemo vrlo uskoro dobiti odobrenje neke vakcine da se vakciniše i mlađa populacija? Pa, recimo Sinopharm vakcina originalno ima odobrenje za korišćenje u populaciji od 3 do 100 godina. Stvarno? Što se tiče, da. Što se tiče, ne kod nas, ali u Kini ima i rezultati, odnosno treća faza kliničkih ispitivanja je na populaciji od 3 do 100 godina. Što se tiče Pfizerove vakcine, tu je već spuštena granica na 16 i recimo Izrael već vakciniše starije tinejdžere. Jeste, od 12. godine već, ali samo kažu decu koju od 12. do 16. koja imaju neki oblik neke hronične teže bolesti za sad. Pa dobro, ali od 16 pa do 18 godine već kreću sa vakcinacijom opšte populacije. Ali problem je u tome što mi nemamo još uvek dovoljno vakcina da vakcinišemo i decu. Znači, prvo bi trebalo naravno da se vakcinišu svi najugroženiji, znači sve osobe starije od 65 godina, svo medicinsko osoblje, svi oni koji rade u nekim kolektivima gde postoji mogućnost prenošenja virusa, to je potpuno jasno, i redom po prioritetima kako je navedeno, pa onda ćemo da razmišljamo o deci. Deca su uglavnom problem zbog prenošenja virusa na one članove domaćinstva koji su zdravstveno ugrožene usled razvijanja simptoma COVID-19. Deca, hvala Bogu, ne obolevaju od teških formi, tako da nije problem zbrinjavanje te deci. Razumete? Pa razumem, da, ali prosto, da. Transmisija virusa. Htela sam kažem 3 stvari odjednom, ali ajde, zahvalit ću vam se da ne preteramo sa vremenom. Profesor dr. Dušan Popadić, imunolog i profesor medicinskog fakulteta, hvala vam mnogo što ste se uključili u moj program. Nastavljamo razgovor sa profesorkom Gvozdenović, ona je infektolog. Objasnite mi sada ove mere kriznog štaba. Šta vi mislite o njima kao infektolog? Pa, znate šta, ja kao infektolog jedino što mogu da podržim doktora Popadića u ovoj njegovoj tezi da bi bilo najbolje da imamo po nekoliko desetina obolelih i da mi moramo da težimo ka tome.
Međutim, ono što treba da nam bude ovde sada koliko toliko jasno, da su ove mere na neki način nekakva pirova pobeda medicinskog dela kriznog štaba i da je potpuno istina ono što priča dr. Kohn, da je jednostavno trebalo sve to da se uradi neuporedivo ranije i na neuporedivo duže vreme, jer mi imamo vakcinu, mi bi mogli da vakcinišemo, mi bi mogli da sprovodimo neke drastičnije mere. I ono što mi pričamo ovako u nekim našim krugovima, da je ovo u stvari treba da bude jedan dokaz civilizacijskih mera nad kulturom. Kultura, to je način ponašanja. Mi znači da nemamo kao društvo adekvatan način ponašanja, jer mi da imamo način ponašanja, kulturan način ponašanja, mi bismo znali šta znače nekakve mere da ne zarazimo nekoga drugoga. Znači da nosimo maske, da razgovaramo na nekakvoj udaljenosti, da ne pravimo te žurke koje se prave, da jednostavno se bavimo nekim drugim poslovima, a ne onim koji su ugrožavajući za celo društvo. Tako da je civilizacijska mera u stvari da se na neki način naprave kazne za sve one, za sve situacije koje su predviđene, naravno, da se ne dolazi do ovoga, znači civilizacijskim merama, da kultivišemo društvo. Vi hoćete prevaspitavanje, to kod nas teško ide. Ima onih koji su vakcinisani... To je vrlo jednostavno. Pa dobro, znam, jako je jednostavno. Stavite jednoga sa batinom i gotovo. Ta batina može biti po novčaniku, može da bude iz zatvora, može da bude i ono u Indiji, ne znam da li ste videli onaj klip, kad onaj samo lupa po glavi onoga ko ne nosi masku. Videla sam. Ima oni koji su vakcinisani prvom dozom, ima oni koji su revakcinisani i prošlo je više od mesec dana. Danas njima recimo curi nos, recimo kašlju, boli grlo, neki su čak pozitivni ponovo na koronu. To je vrlo interesantno pitanje. Znate, do koje mere je neko pozitivan, a od koje mere je neko bolesan. Tako da neko može da bude PCR pozitivan, a da ne bude bolesan, da ima neke minimalne tegobe, što vi rekoste, da curi nos ili da ga boli guša. A s druge strane, bolesan znači kada ima povišenu temperaturu, kada se osjeća loše, kada kašlje, kada ima jednostavno neke druge jače znake bolesti. Tako da to je neka situacija gde još uvek nije potpuno razdvojeno šta znači biti PCR pozitivan, a šta znači biti bolesan. Jer bolesan znači bolest. Ta PCR pozitivnost može da bude kod nekih koji možda tranzitorno nose virus. Znači, nosit će virus recimo dan, dva i taj virus će da ode. Biće jednostavno samo zalepljen za neke površine sluzokože i da će baš u tom trenutku da se desi da imaju neku kijavicu ili neki drugi razlog da su bili u kontaktu. Nego, znate, ide jedna fama da postoje ljudi koji ne mogu da se inficiraju i meni niko ne može ništa, meni ni virus ne može ništa i ja sam jednostavno otporan na sve redom. I pre neki dan mi je bila jedna pacijentkinja koja je obolela od COVID-a, koja mi je ispričala da je cela njena familija bila bolesna pre 3 meseca. Znači, svi ukućani, njih 4 su bili bolesni, svi su se lepo izlečili pre 4 meseca, ona je sve to vreme njih negovala i bila je zdrava, a ona se sada razbolela. Pitanje momenta razbolevanja je također jedno drugo pitanje. Kada smo osetljivi na bolest, a kada nismo osetljivi na bolest, to je pitanje imuniteta i to bi profesor Popadić u nekom momentu mogao malo da nam objasni. Znači, naš imunitet nije stalno isti. To je nešto što ja ovako praktično znam, ali ovako u nekim detaljima, naravno, to nije moja oblast i to ne znam. Tako da u nekim momentima možemo da se razbolimo, u drugim momentima ne možemo. Znači, ako u nekom momentu se nismo razboljeli, a bili smo u kontaktu sa bilo kojom od bolesti... Ne znači da smo imuni za ceo život. Ne znači da smo imuni na tu bolest i ne znači da smo imuni za ceo život. Hvala mnogo na... Samo trenutak još da dovršim za vakcine. Znate, što je isto tako profesor Popović dotakao. Mi moramo da budemo vakcinisani jer to je maksimalno što možemo da učinimo za sebe.
Znači, preko toga, u ovom trenutku, u ovom civilizacijskom momentu, ne možemo da učinimo u odnosu na bilo koju bolest za koju postoje vakcine. Mnogo vam hvala. Pa jasno mi je da je to poruka koju šalju svi medicinski radnici i nadam se da će to onima koji još uvek se nisu vakcinisali biti kristalno jasno. Hvala vam, profesorka, mnogo na gostovanju. Hvala i vama.